Ja znam da gledam na sat. Pa, znam i ja. Što je tu tako posebno pa se hvališ? I ti znaš da gledaš na sat. Pokaži mi. Pa evo, gledam. Pa, Šta pa? pa koliko je sati? Pa ima 5 satova, 5. A ovaj mali je baš jedan lep sat. Vidi kako ima lep zlatan ram. To ti se zove rokoko stil, to sam ja ovde naučio. I on može da se zatvori sa tim vratancima gde su naslikani momak i devojka. To je zato što je to putni sat. Njega spakuješ u kofer kad ideš na put. Kad ga spakuješ, on je tako, mislim, još manji. Mislim, on je baš mali, da ne zauzima puno mesta. Tako malecak. Mislim, znaš, u koferu uvek nedostaje mesta, pa onda... Hlapije, koliko je sati? A jel znaš kako se zove instrument koji devojka svira? Sigurno ne znaš. Zove se lutnja. I ta lutnja što to lepo zvuči, ma prelepo. Da, baš prelepo. Aha, lutnja, lepo. Nego koliko je sati?